kada vam Vesić poseče drveće, i to je politika. Ekipe Zelenila Beograd rano jutro sa komplet opremom i mehanizacijom za seču stabala izašle su na teren. Krenulo se od krošnje da bi posle 20 minuta prvo i za danas jedino stablo bilo oboreno. Dovoljno je da se spreči gradnja na vodoizvorištu na Makišu, isti slučaj sa Savskim nasipom. Od redukcije vodoizvorišta na Makišu, koje je sanitarno područje, to je neko uradio nekada, sve je. Počeo je samo jedan sekund. Bio je Dragan Đilas pre neki dan na Savskom nasipu. Pa ko je počeo da gradi te nelegalne objekte, tamo ne smeš da bodeš ašov? Pa on je bio tad na vlasti.